sam da skočemo i tamo, cijelo kako. Važi. Ok, dobroveče svima, dobrodošli na zimske večeri putovanja u Novom Sadu večeras. I večeras ćemo pričati o ovome što je iza mene, o Centralnoj Aziji, jednom fenomenalnom regionu u svetu. Počinjemo potpuno u skladu sa običajima života tamo, znači s 15 minuta zakašnjenja. Snimamo, pazite, nemojte mnogo da psujete, tako da budemo prezentabilni na ovom snimku. Bilo kako bilo, Centralna Azija, evo je iza mene, je jedan region u sredini azijskog kontinenta, ono što Amerikanci zovu popularno, oni to zovu stanovi. Budući da sve države koje ulaze u Centralnu Aziju završavaju se na stan, znači na jedan turski sufiks koji znači u stvari ništa drugo nego država, tako i nas zovu tamo Srbistan, tako je. Kad pitaju odakle ste, vi kažete iz Srbije, nije im jasno, kad kažete Srbistan, sve je jasno. I Centralna Azija je, evo vidi se, ja sam namjerno na početku pokazao ovu mapu da malo vizualizujete o čemu ćemo pričati. Nju čine Kazahstan kao najveća država, ali ne i najbrojnija, Uzbekistan kao najbrojnija, ali ne i najveća, Turkmenistan, o kome danas gotovo nećemo ni pričati, budući da se tamo teško ulazi jer je jedna teška diktatura, Tadžikistan i Kirgistan. I bukvalno sve puteve prevezao i moram da kažem da sam se zaljubio u tu veliku zemlju. Mada je moj prvi susret sa Kazahstanom 2013. godine bio kada sam prosto iz Azerbejdžana aterirao preko Kaspijskog mora brodom, jednim neverovatnim putovanjem, teretnim brodom. Aterirao sam u ove pustinje koje sada gledate na samom zapadu Kazahstana i našao se bukvalno u šoku. Znači, došao sam u najveću luku u celoj zemlji i u jedan veliki grad, izašao sa tog broda i shvatio da od te luke ni na jednu stranu nema nikakvih puteva, baš ništa. I sećam se kao danas, pitao sam... Pogledajte kako je izgledalo Aralsko more nekada, a šta je ostalo danas. Znači, ovo je možda apsolutno najstrašnija posledica delovanja čoveka ikada, od kad se ova planeta pojavila. Znači, potpuno smo uništili ceo jedan ekosistem. Normalno, predsednik se zadovoljava velikim palatama, a ljudi žive na bazarima. Tako da vi kad odete u Taškentu na taj centralni bazar, možda najživlje mesto, naravno pošto je Taškent ogroman grad, najživlje mesto u celoj Centralnoj Aziji, to je ovo što gledamo iza sebe, vi ćete vidjeti jednu pravu slobodnu zemlju i jedan strašno vredan narod, gostoljubiv narod. Naravno, zemlja je zatvorena. Znači, zemlja je, teško se Uzbekistana, Samarkand, jedan fantastičan mitski grad, bukvalno mitski grad, grad koji je bio možda najvažniji grad na putu svile, dakle u ono vreme Marka Pola, grad na kome su se susretali evropska civilizacija, Persija, kao ogromna drevna, možda najveća civilizacija tog vremena, istočna Kina i mongolska plemena sa severa. I sve je to bilo u tom jednom gradu gde zaista je jedini grad, ajde da kažemo ovako, jedini grad koji je Džingis Khan poštedeo i nije ga srušio. Budući da je bio dirnut tom lepotom i svetošću mesta, centralna vlast je potpuno zatvorila ceo Pamir, nije moglo da se uđe kao stranac, apsolutno tamo. Za ulazak na Pamir, u stvari, vi imate posebnu dozvolu, to je jedna specijalna vojna zona, budući se radi i o granici sa Afganistanom, pa je zbog toga opasno i zbog ovih frtutne političke koje sam opisao. Tako da vi, osim vize za Tadžikistan, morate dobiti specijalnu dozvolu za Pamir i na toj dozvoli praktično da biste je dobili morate opišete gde ćete vi to sve da se šnjurate i da dobijete praktično za svaki kontrolni punkt vojni vam treba posebna dozvola. Tako da to je ona priča gde... Slike koje sad gledate, već malo ću ih zaustaviti, ove slike su već, to je Marko Polo onim svojim putovanjima zvao Visoka pustinja i kad je opisivao Pamir, on je pričao, tu je toliko sve drugačije, kaže, čak ni vatra ne gori normalno. Naravno, toliko je visoko da nema dovoljno kiselnika i zaista vatra zaista ne gori normalno.
Kad ti objasnimo kakva je stvar, ljudi, ono, da, naravno, kao, vi ste znači, daju nam totalno sve za besplatno i to još nam poklone neke Ducati majice, kao za uspomenu i to. Tako da, kao, Ducati je savršen motor za da, to je to. Dobro, ljudi, to je to, ako nema više, odocni smo. Hvala, nadam se da je bilo zanimljivo. Bar i ole, i eto, bit će ovih večeri putovanja i o raznim drugim mestima, bit će tradicionalne i u Beogradu, možda ćemo i ovde ponavljati, pa eto, ne vratite, dobrodošli. To je to. Dalje, pa uvek dalje, kad jednom, to je problem, kad jednom fasuješ taj virus putovanja, uvek želiš dalje, tako da samo je potrebno da čovjek sebi izgradi okolnosti.